Predlog zakona o stanovanju i održavanju zgrada je protivustavan. On će formirati partijsku vojsku prinudnih upravnika. To je novi namet osiromašenim građanima Srbije i mnogi ljudi, pre svega zaštićeni podstanari, će ostati na ulici. Zašto je to novi namet osiromašenim građanima? Pre svega, uvode se profesionalni, odnosno prinudni upravnici koji će imati nadoknadu za svoj rad, a sigurno da neće upravnici to raditi besplatno, zato što imaju i velike kazne propisane i zato će lokalna samouprava propisati, odnosno odrediti te prinudne upravnike. Pored toga, plaćat će se registar stambenih zajednica, odnosno taksa za registar, zatim naknada za usluge jedinstvene evidencije, biće obavezan rezervni fond zgrade, dakle, veliki broj nameta se ovim zakonom uvodi. Posebno je drastično uvođenje profesionalnih upravnika, odnosno prinudnih upravnika, registratora i komore neprofitnih stambenih organizacija. To će biti prostor za partijsko zapošljavanje. Dakle, sa 4 razreda srednje škole SNS kadrovi će vam biti prinudni upravnici i oni će moći da vam uđu u stanove. Dakle, radi se o još jednoj policijskoj, da kažemo, kontroli u onom delu gde je do sada bilo neprikosnoveno pravo na privatnost. Nijedna uprava ne može da obezbedi novčana sredstva tamo gde su stanari u lošoj ekonomskoj situaciji, osim kroz prinudnu naplatu i plenidbu imovine, što je glavna praktično preokupacija uvođenja prinudnih upravnika. Ovakvim rešenjem ljudi će pre ostajati bez stanova nego što će zgrade biti u dobrom stanju, odnosno to nije održivo stanovanje. Bespravni objekti nisu izuzeti od obaveze uvođenja upravnika i plaćanja, odnosno oni su izuzeti, dakle, i plaćanja svih nameta po osnovu ovog zakona su oslobođeni. Dakle, ministarstvo je još jednom pokazalo da nije sposobno da donese prave zakone i da deli građane i pre svega kažnjava one koji su radili legalno, odnosno koji su uknjižili svoje objekte. Rešenje u zakonu ne daju mogućnost mlađim generacijama da se osamostale. Recimo, mladi bračni parovi nemaju nikakvu prednost kod bodovanja za stambenu podršku. Svi znamo kako su nam stanovi prenaseljeni, da u stanovima žive po 3 generacije, od babe, dede, roditelja, unuka koji su zasnovali porodicu i ovim zakonom to neće biti rešeno. Zakon takođe nije rešio osnovnu dilemu šta je to potrebna većina za odlučivanje. Znamo da je Ustavni sud nekoliko puta donosio takve odluke. U članu 17 zakona se traži prosta većina, dok odmah u članu 26 dvotrećinska većina, recimo, za nadziđivanje. Znači, on neće biti primenljiv. Takođe, on je protiv zakona o planiranju i izgradnji, gde u članu 40 predloga kažu da ministar nadležan za poslove stanovanja, a to je isto ministar nadležan za zakon o planiranju i izgradnji, će propisati šta je to tekuće održavanje, šta je to redovno održavanje, a to je već u zakonu o planiranju i izgradnji propisano. Dakle, kao da nije zakon izašao iz istog ministarstva. Predlog zakona ne rešava pitanje zakupaca stanova na neodređeno vreme, već prepušta sili prirode da ga reši. Zakupci su većinom u poznim godinama, a zakon propisuje rok do 2026. Znači 10 godina od usvajanja zakona za njihovo preseljenje. Predlogom se daju nova zaduženja građevinskim inspektorima, ako zakon o ozakonjenju smo videli da njih nema dovoljno u Srbiji i da sa te strane zakon neće biti takođe primenljiv. Ono što je protivustavno, to je član 46 Ustava kaže da se jemče privatna, zadružna i javna svojina. Javna svojina je
državna svojina, svojina autonomne pokrajine i svojina jedinice lokalne samouprave. Svi oblici svojine imaju jednaku pravnu zaštitu i to nije slučaj u ovom zakonu. Samo se stambeno-poslovnim objektima nameće prinudni upravnik. Zašto, recimo, jedna bolnica ne bi imala takođe prinudnog upravnika? Bili smo svedoci rušenja plafona u prolazu u bolnici Tiršovoj, gde za malo nisu nastradale majke sa malom decom. Protivustavan je i član 16, tačka 6 predloga zakona, gde se pod popravkom u svom stanu ili na zajedničkom delu svakom vlasniku stana i prinudnom upravniku dozvoljava ulazak u vaš privatni stan. Dakle, očigledno je da je ovde smišljeno da veliki brat posmatra sve nas, čak i u onom delu gde je do sada bila neprikosnovena privatna svojina. I Demokratska stranka će zahtevati da se ovaj zakon povuče iz procedure i da se u pravoj javnoj raspravi dođe do rešenja primerenih ekonomskim mogućnostima vlasnika stanova. A sada će gospodin Balša Božović reći o narednim aktivnostima. Dakle, ovo je još jedan zakon Srpske napredne stranke koji samo generiše strah, bedu i poniženje, što su dominantna osjećanja sa kojima se suočavaju građani Srbije u ove 4 godine pod vlašću Srpske napredne stranke. Kao što je rekao profesor dr. Dragoslav Šumarac, ovaj zakon će 15.000 građana ostaviti na ulici. Oni su do sada bili zaštićeni stanari, od sada to više nisu. Ovaj zakon će takođe onemogućiti bilo kakvu privatnost koju su do sada građani mogli da uživaju i prinudni upravnici Srpske napredne stranke moći će u svakom trenutku da vam uđe u stan. I isto tako ovaj zakon će oduzimati imovinu onim stanarima koji neće imati dovoljno sredstava da plate renoviranja o kojima će takođe odlučivati prinudni upravnici Srpske napredne stranke. Ovaj se zakon donosi po hitnom postupku, nije predočeno građanima o čemu je ovde zapravo reč i iz tog razloga i naredni parlamentarni, ali i lokalni izbori su sjajna prilika gde će se građani zapravo odlučivati da li će na ovaj način trpeti i dalje i strah, i bedu, i poniženje od strane Srpske napredne stranke, a Demokratska stranka će zajedno s građanima u narednim danima širom Srbije, svim opštinama i gradovima komunicirati sa građanima ovu nameru Srpske napredne stranke da se građani dodatno zaplaše, da oni budu dodatno siromašniji i dodatno poniženi. Zahvaljujem. Zahvaljujem se kolegama Šumarcu i Božoviću. Da li imate pitanja? Koliko? Možete, izvinite samo, Darko Popović, Da, izvolite. možete ovo da nam obrazložite, ovo što je Balša Božović sad rekao, da ako nemamo para za renoviranje, održavanje i sve ostalo, šta to znači? Prinudnog upravnika će postavljati jedinica lokalne samouprave i to će biti verovatno u 90% slučajeva, zato što on ima nadoknadu, a ako izaberemo upravnika sami ulazu, svaki ulaz koji ima 5 stanova mora da ima upravnika. Taj će raditi besplatno, ako ga mi izaberemo kao stambena zajednica. Dakle, niko neće, kazne su, ako nešto propiše, ako propiše nešto inspektor, kazne su do 50.000 za tog upravnika. Znači, verovatnoća da je 90% će biti prinudni upravnici. Ako se nešto ne sprovede što je inspektor propisao, da li je to popravka fasade, da li je to neko uređenje i tako dalje, i ako Skupština stanara, odnosno stambena zajednica to ne sprovede, kazne su takođe do 2 miliona i sigurno je da će tu onda biti, znamo sada kako radi ako se ne plaća infostan, da dolaze izvršitelji, naplaćuju, nose televizore, nose nameštaj i tako dalje i verovatno će ljudi ostajati i bez stanova. Znači, mora da se izvrši nalog inspektora preko prinudnog upravnika. Ako nema više pitanja, mi vam se zahvaljamo. Hvala puno.